Bela Njimiluška, predstavnica je udruženja žena iz pivnica. Šta ste vi danas predstavili Bačkopalanačkoj publici? Ja sam se danas predstavila najviše sa slatkišima, malo sa flekicama i tako. Koliko ja vidim, ovo je neka kombinacija tradicionalnih slatkiša i nekih novih, modernih. Jeste. Malo sam kombinovala tradicionalno i ovo moderno, pa je, evo, vidite šta je ispalo. Šta ima od tradicije ovde? Od tradicije su medenjaci i ovi orašići, to su stari tradicionalni, a ovo sve drugo je novo, nešto modernije. Pa vidim i po izgledu da je moda i upravljanju kolača. Kako se pravi jedan dobar medenjak? Pa postoje više vrsta recepata, ali jaja, šećer, med, što je glavni sastojak, malo cimeta i drugih nekih začina. Svako pravi na svoj način. Svaka domaćica ima neki svoj originalan recept. Da, tako je, jeste. Ovo su novi, kao što smo rekli, vidim da su prilično lepo dekorisani. Jesu, to je nešto novo, sad su popularni, malo zovu se mafini, sad ima više vrsta od svačega, voćni, čokoladni. Ja najviše volim voćne, pa zato ih i pravim. To su sa bananom i gore šarano sa šlagom. A ovo su isto takođe izuzetno lepo dekorisani kolači i neobičan oblik. Jeste, to mi je dala ideja moja bratanica iz Australije, to mi je poslala, oni se zovu na engleskom lollipop. Ja ne znam, ja sam ih nazvala samo šarene lizalice. To je keks, čokolada, malo eurokrema i mašti na volju i sve se. I ne možemo da ne spomenemo ove tradicionalne flekice. Flekice, to je flekice za supu, to svima treba, svi to vole i tako. Ili prodajete danas vaše kolače? Prodajem. Malo sam i uče prodavala i vidjet ćemo kako će biti danas. Šta više vole, ove šarene, što se kažu, nađinđane kolače ili ove tradicionalne? Pa zavisi od ukusa. Deca više vrlo šarenije, onda deci više ovo šareno, a stariji ono tradicionalno. Ja sam pribila Agneš, dolazim iz Svetozar Miletića i kao učiteljica u penziji bavim se na nivou hobija sa obradom kože. Od kože pravim razne ukrasne predmete kao narukvice, ogrlice, šnale, a pored toga pravim i slike od kože, što pokušavam približiti kožu i drvo na prirodan način. U zadnje vreme imamo mnogo žena koje se iz hobija bave proizvodnjom nakita, a ono što se zna, žene vole nakit, pa tako da ja mislim da nema problema kad je u pitanju prodaja. Pa u zadnje vreme je opala potražnja za tim predmetima, ali to je možda normalno, ali ja ovo radim iz, mislim, ne samo komercijalno, ne za prodaju, nego za svoju dušu i uživam kad uspem nešto novo. Ja ovo nigde nisam učila sve, ovo što je ovde na stolu i što je izloženo, to sam sve sama izmislila i kreirala i to mene čini zadovoljnom što radim ove stvari. Nakiti od kože? Da, to je čista koža, mislim eko kožu ili takve stvari ne mogu koristiti jer ja razne tehnike primenjujem prilikom izrade, to ponekad grejem, mislim na ringli, onda koža se skupi pa onda tako dobijem razne oblike ili umočim u toplu vodu pa onda tako mogu oblikovati, tako da razne obrade, a to samo koža prirodna može da da se obrađuje. A slike, to... Baš sam htjela da kažem da je ovo jedno izuzetno, da kažem, neobičan ručni rad. Jeste i trudim se da, mislim,
da pokažem kako može koža da ukrasi i stan i našu okolinu, jer da naši preci su to veoma vešto koristili i ja bih voljela to nekako da pokažem današnjim ljudima da u moderne stanove isto može da dođe, mislim, koža kao ukras na zidove ili u razne oblike. Tu imam neke flaše što isto ukrašavam sa kožom. Tu koristim tehniku gužvanja kože, a to je na ringli, na vrućoj ringli, pa tako naberem kožu i sa pincetama oblikujem i tako dobijem razne oblike i onda to daje onaj reljefastu površinu koja interesantna, da. I ovo što na lozu kako izvučem, opet ova loza je interesantno drvo, mislim, nije pravilan oblik i isto prirodan materijal i mislim da to jako lepo može da se uklapa jedno u drugo i interesantno. Kažite nam za kraj kako vam se sviđa u Bačkoj Palanci. Pa nikad nisam do sad bila u Palanci, a i lepo mi je ovde i organizatori su nas jako lepo primili i ja mislim da će biti nekoliko lepih dana tu kod vas. To znači da ćete nam doći ponovo? Pa ako ću imati prilike, veoma rado. Jasna Radošević iz Bačke Palanke, koja je već poznata našim gledalcima po svojim neobičnim ručnim radovima i na ovoj 43. međunarodnoj izložbi ručnog rada. Tako je. Nastavila sam sa radovima, nešto sam sad proširila asortiman. Danas izlažem svoja tri rada, stvoriti od staroga novo, nešto što ukrašava cvetnu baštu, svoju i komšijsku i može i da se prodaje. Ručni rad od drveta, sve komplet gipsu postolje, stara gumena čizma, prepravljena, popravljena, ofarbana, peta, ovo je isto ručno lepeno, perce po perce, bojeno, i ovo je aranžirana čizma, ona je isto zakrpljena, popravljena, što se može i vidjeti ovde gde su bele pukotice. Eto, to su moji radovi sad za ovaj 43. Mirka. Prvi put sam na izložbi. Ono što se može reći da je za vas specifično jeste da od starog pravite novo. Tako je, tako je.
Pa idemo dalje. A to novo što napravite, što bi drugi, od onog što bi drugi bacili možda u kontejner, jeste stvarno predivno. Pa hvala vam na rečima. Lepo jeste, žardinjerice jesu, to je za cveće. Ovo je jedan pravi uskršnji motiv. Tako je, da. Eto. Toliko. Nadam se da će ovi posetioci znati da prepoznaju u svemu ovome vašu maštu i vašu ljubav prema nekom neobičnom, da tako kažem, ručnom radu. Pa nadam se. Imam ja još artiklova napolju u holu, pa vidjet ćemo. Biće još prilika da vi pokažete ono čime se vi bavite. Tako je. Na štandu Udruženja Nemaca, za koji se može reći da je jedan od najlepših, ali i najslađih. Pa znate šta, koliko smo imali, toliko smo izložili, nošne kao što vidite nisu najnovije, to smo dobili na poklon, kao i naše figure, naš momak, naš Hanzika i naša Gretl su 100 godine stare tradicije, to moramo reći. Onda imamo ovdje beli vez koji je već jako star, to je još od moje mame. Onda imamo ovdje jedan na krstiće, to je gospođe Hilde Brček, i onda tu ima i moji radova. Ja imam jako puno radova, ali pošto je mali prostor bio, nismo mogli sve ni raširiti. Ovaj Hekleraj, to je isto moj. I šta da vam kažem, u našem udruženju smo svi u godinama, vez ne radimo, ali se zato istaknemo da kad bude Strudelfest, da budemo na svom mestu. Samo nam je jako žao što smo od opštine za Strudelfest dobili samo bedni 10.000, od toga ne znamo kako ćemo početi. A pošto svi znamo da se u zadnje vrijeme jako moramo stisniti, svi stisnemo, ali sa 10.000 jako. Sad di smo konkurisali, još od nikog nismo dobili ništa, a ja bi molila svi koji slušaju i svi koji gledaju, rukovodioci i firme, ja znam svi loše stojimo, ali da nam daju barem po 5.000 da pokrijemo troškove. Ne zaradu, mi nismo radi zarade, nego je to bi ove godine bila peti put i ja mislim da se isplatilo i da je bilo svaki put lepo. I da se masovno izašlo na Strudelfest, već me sad pitaju, hoće biti Strudelfest, rekao. Mi se nadamo, ali ne znamo kako ćemo financijski izaći na kraj. Da, vama trebaju novci zato što želite da to sve bude besprekorno, da bude odlično i da svi budu zadovoljni. Kao što su zadovoljni svi koji danas dođu na vaš štand, vi ste sve nas ovdje jako lepo ugostili, pripremili ste tradicionalne specijalitete. Pa mi smo se računali i sabrali tako da mi idemo po staroj nemačkoj ili švapskoj, meni je sve jedno kako se nazivam, tradiciji idemo. Mi smo zato i po staroj tradiciji izneli i rukotvorine i sve to. Mi imamo još jako puno. Ovaj stolnjak ovdje, to je ručno tkano, to je Cvoljski Stevan tkao, pa ima jedno 70 godine sigurno, to je bilo u Nemačku, moji roditelji odneli i ja vratila. To je djeca, njegov starac pravi, ali hoću samo u jednom to da kažem. Gledamo da idemo po starinskom, jer sve se vraća na staro. A da vam iskreno kažem, i mi smo već svi stari. Mi podmladka nemamo, jer smo mi Nemci ovdje što smo ostali svi u mešanom braku. I naša deca tu nemačku tradiciju jako slabo prate. A nisu to deca kriva, nego smo mi krivi, jer smo teli da se prilagodimo društvu. Na vašem stolu ovdje danas tri specijaliteta. O čemu se radi?
Ovo je jedan tradicionalni milihprod. To su Srbi rekli kolač, božićni kolač koji se nosil. Da, to su Srbi nosili kao kad su išli za Božić prvi put kod prijatelje, kad se čerka udala, lale to znaju. E, to je jedan milihprod u kome se mese samo od hleba, kvasca, jaja i malo šećera. I on je jako izdašan i dok je svež, jako je ukusan. Ovo je jedan kuglup. Ovo je jedan kuglup, ali sam ga ja sipala u modlu okruglu koja je na sredini šuplja, a ne u onu visoku, da bi se lakše seklo i da bude više komada. I naravno štrudla s makom. I štrudla s makom po našem običaju. I vidimo se na štrudlu festu. Ja mislim da će nam biti lepo i ove godine na Štrudelfest ako budemo imali sponzora barem malo nešto. Da, Svilen Konac odlično radi, to svi dobro znamo, obzirom da smo nekako od početka pratili vaš rad, ali evo danas možda jedna od najvećih vaših izložbi, mogu tako da kažem? Da, pa jeste, ovo je za nas koji se bavimo ručnim radovima najvažnija izložba, međunarodna izložba, takmičarska, gde mi dobijemo, radovi se ocenjuju i jednostavno dobijemo sliku gde se nalazimo u svemu tome. Inače, što se tiče udruženja, konkretno broj članova nam se skoro udvostručio, znači samo danas na ovoj izložbi imamo 22 izlagača, posebno smo ponosni na Romkinje koje su prišle u udruženju, koje su htjele da osnuju svoje udruženje, međutim, dogovorili smo se da ćemo praviti jedno udruženje. Ako već živimo zajedno, hajde i da radimo zajedno i evo, da vam predstavim Tanju, koja je danas ovako hrabro obukla romsku nošnju, izašla u narod i rekla s ponosom, ja sam Romkinja. Da čujemo što Tanja kaže. Evo, Tanja, ti si danas obukla svoju narodnu nošnju, to je romska narodna nošnja, ti si članica odnedavno udruženja Svilen Konac iz Obrovca. Evo, hoćeš da naučiš još nešto da radiš od onog već što znaš? Da, radim već jer od 10 godina heklanje, sad hoću da naučim vez. I tkanje, zapravo sav ručni rad koji se radi u udruženju. Znači, lepo ti je u udruženju. Jeste, slažemo se super i lepo nam je. Kako ti se dopada ovdje na izložbi? Ovdje možeš svašta da naučiš, da vidiš neke druge tehnike ručnog rada. Da, oduševljena sam. Znači, ovako nešto nisam mogla da zamislim. Baš je super. Sad ćemo da vidimo jedan od tvojih ručnih radova, to je ovaj, jel? Jeste, to je taj. Ovo mi je jedan od prvih radova koje sam radila, tako da, eto, to je taj. Naredni put kad se budemo vidjeli na nekoj od izložbi, nadamo se bići. Imaću više radova, imaću veza i mnogo toga.
Jovanka Gajić nam stiže iz Kule, iz udruženja žena Stari Zlatni. Da. Tako da kažem, Jovanka Gajić iz udruženja Stari Zlatnik iz Kule. Ovim radom se bavim već jedno 10 godina, kad sam ostala bez posla, pa eto u tome sam se pronašla i tako da... Ovde ste predstavili, je li to zavesa, beli ve? Zavesa, jastučić i imam jedan stolnjak. Je li beli vez vaša specijalnost? Da. Bavim se i drugim radovima, ali sad u zadnje vreme glavnom belim vezom. Lepo je. Da. Doneli ste sad samo beli vez? Samo beli vez i donela sam ono za jaja, korpicu za jaja za Uskrs. U uskršnjim motivima? Da. I kako u vašem udruženju funkcioniše život? Pa, znate kako, ima raznovrsnih ovih radova, ali jako teško za prodaju. Tako da, to su uglavnom sve ženice koje su ostale bez posla i tako da, mislim, što se toga tiče, jako teško ide. Idu te tako malo sitnije stvari, a ovo drugo... A uraditi ovako jednu divnu zavesu treba mnogo vremena, mnogo strpljenja. Pola godine treba, ali ne sat vremena dnevno, nego jedno 5-6 sati dnevno treba. Tako da, dosta truda i dosta rada treba. I divan ukras na prozorima. Da, jako. Evo vi možete vidjeti kako stoji. Ja uvek kažem, nekako se ponovo vraćaju stari zanati. Da. Pa ja mislim da je to nešto lepo i ima kod mene u komšiluku jedna mlada ženica koju sam nagovorila da, i on, mislim, prvo je zainteresovana, pa sam je isto rekla da ću je pokazati, tako da već se uputila i da i dosta mladih sad kod nas u udruženju ima, baš mladih. Mladi vole da rade ono što su radile njihove majke i bake, prepoznaju lepotu ručnog rada i tradicije. Pre bake da su radile nego mame, jer dosta njih kaže kao to nema potrebe, ali ja mislim da je to ipak ukras i kuće i života na kraju krajeva. Ipak kad nešto imaš lepo da pokažeš da je život lepši kad se s nečim oduševljavaš. Kažem, ja sam bila jako bolesna i eto, u tome sam se pronašla i tako da. Kako vam se sviđa u Bačkoj Palanci? Jako lepo. Ja gostujem, tu imam rođake, pa sam malo u gostima i lepo mi je. Ovo što ćemo sada da predstavimo našim gledalcima je takozvana srednjovekovna Moravska škola veza. Šta to znači? Ovo su radovi sa srednjovekovnih manastira podignutih po Srbiji. To je kaligrafija i ornamentika manastira Kalenić, manastira Studenica, rozetne sa manastira rađene u zlatovezu ili rađene u bojama miša u vezu koji se zove lančanac, to je slančić bodom u tri reda po pravoslavnom običaju. Što se tiče ornamentike, radovi su gospođa Ljiljane Koković iz Beograda, koja je patentirala i zaštitila ove svoje radove. Jako je posvećena vezu belo na belom, takođe sa ornamentikom. Ovde možete da pogledate, vidite, to je rozetna sa manastira Kalenić iz 1662. godine. Ovo su takođe rozetne sa manastira Kalenić. Imate sa manastira Hopovo rozetne. Jednostavno, to je neka vrednost koja je neprocenjiva i koja je jako malo zastupljena u našim radovima. Ovde imate mnoštvo radova, ali nijedno nije toliko tematski obrađeno kao njeni radovi. Barem ja, ono što sam pogledala sve, možda sam malo više vezana za ovo, pošto je to želja i moja da radim, ali kažem vam, ja mislim da ovakva vrednost jako retko postoji na našim prostorima, zato bih htjela da ovo malo zabeležite i da vidite. Ovo su slova, kaligrafija urađena, kaligrafska slova, znači početno slovo imena sa kompletnom pričom. Znači, kad pogledate slovo, vi nećete vidjeti slovo, na primjer, ovo je slovo V, ovo je slovo V. Tu je kompletna priča od zmije, od aždaje, od ruke koja pomaže. Znači, morate znati temu i priču da bi razumeli ovu sliku. To oni koji se bave srednjovekovnom kulturom verovatno znaju i izučavaju, tako da mislim da je ovo vredno videti i gledaocima pokazati da postoje ljudi koji se zanimaju i jako, jako ranim dobom naših života. Tako da, evo, pogledajte,
Ljiljana Koković, inače žena koja predaje u Etnografskom muzeju Vez, nastupa na izložbama. Ovo je njena prva međunarodna izložba i meni je drago da je to ovde kod nas gde smo mi domaćini. Sa moje desne strane je jedan izuzetno lep etnokutak, kako se to sada zove? Pa to smo postavili, to je udruženje Zlatne ruke postavilo etnokutak, jednu bačku sobicu, stolice, sto, čašice za rakiju, krevet, beli vez, jastuk, jedna komodica sa lutkicama, duvarnik iznad kreveta, jedna slika sa peškirom, peškir je obavezan na slikama i na ikonama, eto imate jednu lampu, kolevka. To je neki etnokutak koji inače imaju našim prostorijama. To je sve ono otprilike što je bilo nekad u jednoj sobi. Jeste, kao bakine sobe. Ovo je rad učenika naših škola. Ovdje se prošao i rad učenika škole Svetozar Miletić iz Novog Sada koji su radili crkvene motive, ne samo crkvene motive, nego reči iz Svetog pisma u obliku veza. Oni su za ovaj svoj rad dobili prvo mesto. Prvo mesto su osvojile i naše tri škole iz Palanke, odnosno škola Sveti Sava, škola Vuk Karadžić, Desanka Maksimović je osvojila drugo mesto, a posebno nivo nagradu za sada je dobila škola Branko Ćopić iz Mladenova za ove vezene devojčice, morate ih snimiti, prelepe su. To je, nivo nagrada je nešto što je više od prvog mesta. U svojoj lepoti narodna nošnja slovačka iz Bačkog Petrovca. Da, ovo je nošnja koju je moja mama nosila, ona je sama to i vezla. Naravno, ovo je mašinski vez, ali je sve od zepa po ovo oplecko, što mi zovemo, bluzu, sve je ona vezla i to je meni ona ostavila, pa kad neka je prigoda, orako, kao što je ovaj Mirk, pa su me zamolili iz udruženja žena, naša predsjednica i kaže da na lutku ili na živu lutku, ne, onda sam ja pristala da ja to obučem i da malo ovaj prezentujem tako te rado. Ovi su divni cvetovi koji su izveženi, kažete, sve iglom, koncem i rukom. Jeste, sve. I kecelja i sve, i zepe, što su sve, je baš onako vezano. Drugi su radovi, ovo što je izloženo, kao što možete vidjeti, to žene rade i stolnjake razne i neke stare stvari koje su ovdje izložene, to je i tkano, tako da ima više tehnika. Mislim, i ja to sad ne radim, ali ima žene koje stvarno rade i heklaju i ove zavese, što su jedna žena jako je vredna i ima puno tih radova, tako da je to i prodajno i nije samo za izložbu, nego i se i prodaje i tako. Ovom prigodom su, prvi put smo na ovom Mirku, ali ovaj malo iskustva da bude i da vidimo kako ćemo dalje sarađivati sa ovim drugim udruženjima, kontakte da dobijemo i da dalje nastavljamo. Meni se odmah na početku dopala ta vaša nošnja, pa moram priznati, bez obzira što je toliko godina stara, boje su očuvane, divne, intenzivne. Jeste, to su neki konci, kao što je moja mama rekla, to su konci iz Francuske dobiveni, ona je baš na kurs išla, tako da sve je onako, no, trudila se jako. Imala je sestru, tako da je bilo tako interesantno. Ona kad je nešto radila je i za sebe i za sestru, u sve duplo, tako da ima u Petrovcu još jedna ovaka nošnja, naravno ima puno se, nije sve ostalo, ali mi to čuvamo kao da imamo uspomenu ne samo na mamu našu, nego i na sve generacije koje su to radile. Tako. Udruženje žena iz Bačkog Petrovca uveličava ovu manifestaciju. Da, mi smo kao udruženje žena u ove godine prvi put ovde i čini nam se da smo mnogo izgubile što nismo bile pre, ali i to nam se čini da stvarno ima jako, jako mnogo radova i raznolikih radova i stvarno treba da zajedno živimo, kako je tu bilo i rečeno na otvaranju, i da stvarno vidimo šta druge žene rade, šta bi mogle mi još da dopunimo i tako. Inače, mi u Bačkom Petrovcu radimo najviše od svega vez. Naša osnovna boja je uglavnom plava boja, a sve ostalo su nijanse, da tako kažem. Znači,
dopalo vam se danas u Bačkoj Palanci i ja vidim po vašoj priči da ćete ponovo doći. Pa valjda ćemo doći, da, samo malo ona organizacija možda bi trebalo malo na tome da se poradi, ali inače drugo jeste stvarno. Tu ima mnogo interesantnih radova, interesantnih umotvorina, pa da se vidi šta ko radi i tako. Jesu li ove košulje izvađene iz ormana ili su rađene po novom? Ne, nisu po novom, to su baš iz ormana, to je ono što su nekad naše žene radile i tkale i radile ručno i to je to. I ove ubruse i peškire, sve to je uglavnom iz ormana. Lepo je to što ste sve to sačuvali. Pa mislim da jeste. Mi u stvari i kao prva uloga nam je u udruženju da sačuvamo ono što su naše još bake i bake radile. I imamo mi stalnu izložbu kao etno sobu i sve u ormanu, tako da imamo odakle da to sad uzimamo. Ono što bi ljudi možda bacili, mi smo sve nekako sačuvali i sad nam to dođe kao neka dobra karta da igramo na tome. Željka nam se danas predstavlja sa svojom kolekcijom nakita. Kao i uvek. Uvek i novog ima i staro uvek, ali novo uvek obnavljam, uvek nešto novo ima i to je to. Šta je sad u trendu kada je u pitanju ručno rađen nakit? Pa nakit je uvek u trendu, ja ne znam, pravo da vam kažem, i perlice i polimerska glina i heklan. Evo, ja sam se na primjer više sad bazirala na heklano, heklan i nakit. Tako da ide sve. Mature su, vreme matura je i elegancije, traže se elegantne stvari, perlice, stakleno i tako. Ma ono što mi uvek kažemo, žene vole nakit. Da, da, nama nikad osta. Mislim, baš je jedna gospođa bila i kao, jao, ima kući više kutija, ali mora da kupi. Rekao, ja ih sama proizvodim, sama pravim i opet kupim drugo. Tako da, ženama nikad dosta nakita. Evo ja koliko vidim, današnja izložba je zaista... Doduše, danas je i prvi dan zvaničnog otvaranja, tako da je stvarno bilo dosta posećeno. Ovo je stvarno prilika da svi oni koji se bave nekim kreativnim poslom, imaju svoj hobi, bave se ručnim radom, pokažu i prikažu našim sugrađanima šta oni zapravo to rade. Jeste. Da, ovo je stvarno velika manifestacija, da kažem. Doduše, nikad u Palanci nije bilo tako veliko, tako da sad je stvarno okej.